Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicije naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Preparation is a very important factor. veoma važan faktor da bismo ugodili Bogu ako smo spremni da mu verno služimo i takođe da budemo svedočanstvo drugima što se tiče istine o našem Gospodu i Spasitelju Mesiji Jošui. Ali tužna realnost je ova, da mnogi ljudi nisu spremni za ono što Bog želi da donese u svetu. Pogledajte u svoju Bibliju, knjiga Evanđelja po Marku, četvrto poglavlje, knjiga Evanđelja po Marku, četvrto poglavlje. Sada mi ćemo da imamo stihove koje bih očekivao da najveći broj vernika znaju veoma dobro. Ovde je događaj uh, gde je Mesija na brodu, to je na čamcu uh, Galileje, uh, Morsko, uh, moru Galileje i prelazi sa jedne na drugu stranu i tokom uh, te uh, večeri dolazi jedna oluja, a učenici su uh, uplašeni zbog intenziteta te oluje, ne znaju šta da rade. Oni pozvaju njega i znate ostatak priče. On izgovara reči i sve se umiruje ako se setite šta je radio na kraju, bio je veoma nezadovoljan sa učenicima jer nisu imali veru. To znači da nisu bili u poziciji da razumeju kako da reaguju na ono što se dešavalo. Zato pogledajte sa mnom dok gledamo dublje u ovaj odlomak pisma. I naučit ćemo da možemo da budemo bolje spremni da služimo našeg gospoda i da budemo spremni za zadnje dane. Evanđelje po Marku, četvrto poglavlje, počinjemo u 35. stihu. Prva stvar koja ovde mora da se kaže je da je bio naglasak na način na poučavanje koje je Isus činio. On je mnoštvo ljudi učio u parabolama. Svetite se da je rekao, da će biti slušači, ali neće i tvorci. Ove parabole su bile teške, ali ne nemoguće razumeti. Stvari koje se ovde naznačuju jeste da je Mesija dostupan da o tome razgovara i vidimo ne samo jednom, nego više puta govori o činjenici da su bili ljudi koji su mu prišli, prilazili zajedno sa njegovim učenicima i postavljali su mu pitanja, a on ih je lično poučavao. Ovde znači treba da se naglasi da Mesija je bio dostupan da otkriva istinu onima koji su iskreno tražili. Drugi su čuli ove parabole, nisu ih razumeli, nisu ni dali mnogo misli tome i nisu reagovali, odgovorili na to. Jedno od pitanja koje treba da postavimo sebi jeste da li smo mi voljni ne samo da čujemo istinu, nego da sa istinom se suočimo i da ju upotrebimo u našim životima da bismo postali verni svedoci da radimo stvari koje nas je Bog pozvao da radimo, stih 35. I uveče toga dana Isus im reče. Znači, uveče tog dana Isus im je rekao, sve u ovom u pismu je veoma važno da se informacije tu postave da bi znali i razumeli pismo ispravno često vidimo da uveče ili noćnom vremenu kada Mesija nešto radi, moli se. Zašto? Zato što je jedan razlog kada biblijski govorimo uobičajno noć vreme aktivnosti koje nisu dobre. Setite se da nas je Mesija uporo, upozorio, radite danju jer dolazi noć kada nijedan čovek neće moći da radi. Vreme, znači noćno, je često viđeno kao zlo vreme. Nešto što je protiv Božije volje. Mi znamo ako se vratimo u postanje, prva knjiga Mojsijeva, prvi, prvo poglavlje, bila je tama nad zemljom i prva stvar koju je Bog uradio je da je rekao neka bude svetlo. I svetlo zapravo izgoni tamu i zbog toga je veoma važno postavlja da razumemo šta se dešava u ovom odlomku, odlomku i dešava se sve u vreme uveče. Nastavljamo, on kaže svojim učenicima, kaže, hajde da pređemo na drugu stranu. Često e, ljude slušamo gde kažu, pa da, bio je na zapadnu stranu, na e, Galilejskom moru, a sada hoće da ide na istočnu stranu, da pređe na drugu stranu i nastave dalje. Ali tu ima jedan izraz koji je veoma važan. Da pređu na drugu stranu. U jevrajskoj literaturi iz tog vremena i ranije, čak i danas u pisanjima Hasida, postoji jedan koncept, druga strana je veoma važna. Zapravo tu govori o demonskim aktivnostima. Druga strana je gde je Sotona na uh, bukvalistički način razumeti ovde da je e, noćno vreme i on kaže pređemo na drugu obalu, e, to je da su oni očekivali demonske aktivnosti. I mi znamo da kad je došao na drugu stranu, kada počinjemo da proučavamo sledeće poglavlje peto, vidjet ćemo da na drugoj strani, na neporicijev način, je zaista duhovna aktivnost koja će biti klasificirana kao demonska. On im govori, pređimo na drugu obalu. I oni ostaviše narod, znači sve ove druge ljude, otešli su od njih, ljudi koji su bili sa njima, koje, znači samo oni njegovi učenici. I e, povezoše Isusa, e, takođe nam govori da su bili i drugi čamci koji su ga pratili. Zašto je ovo važno da nam kaže? Da nije bio samo on i njegovi učenici, nego su, ovi su bili mali čamci i sa njima biste mogli da idete i u Galileju danas možete da pored mora Galilejskog vidite neki od ovih čamaca. I možda tri, četiri, pet pojedinaca mogu da budu unutra. Razlog zašto nam ovo govori da su bili drugi čamci, da su svi učenici bili tamo. Mesija... I njegovi učenici su prelazili na drugu stranu u vreme tame, to jest noći. Šta će se desiti, ne bi nas trebalo iznenaditi. Desit će se demonska aktivnost. Pređimo na sledeći stih, 37. U to nastade, i e, ovde se znači naznačuje, žestoka oluja. Sad kada čitate ovaj odlomak, kao što ćemo učiniti, naći ćete da postoji sličnost između ovog pasusa i knjige o Joni. Zašto ovo kažem? Zato što je Jona takođe bio u jednom brodu, bio je na putu, on je iz jedne lokacije išao u drugu lokaciju, ali postoji jedna velika razlika. Jona je bežao od Božije prisutnosti. Sigurno nije bio slučaj to sa Isusom. Isus nije bežao od Božije prisutnosti, on je išao u duhovnu borbu. On je išao tamo u oblast koja nije bila poznata, to jest bila poznata kao mesto demonskih aktivnosti. Kasnije mi ćemo takođe videti to bez bilo kakve sumnje. Znači ono što se ovde dešava, on odlazi tamo gde ga je Bog pozvao da ide. E, poenta onoga što vidimo ovde je sledeća, da postoji to što se podiže tamo, ali izvor toga nije e, bog što podiže tu oluju, nego je zapravo izvor sotonski, demonski u prirodi i ono što se dešava ovde je veoma i važno. Ponovo, oni prelaze na drugu stranu. I ono što ćemo da vidimo sledeće nedelje jeste da Mesija je kao što je bio uh, oni su, on je uh, uh, se susreo sa demonima, ali učenici nisu bili uh, pripremljeni, ali će to da se suoče i oni sa time to veče. Ono što je važno jeste da najmanje 4 uh, ovih uh, učenika bili su ribari i oni su najverovatnije uh, danju i noću bili na tom moru galilejskom. I ono što se tu naglašava jeste da su oni bili veoma uplašeni. Najverovatnije zato što ova oluja koja je došla je bila kao ni jedna druga koju su ikada videli u svojim životima dok su bili ribari. Desilo se da je došla odjedno i bila je toliko snažna nego bilo koja druga oluja. I pogledajte šta ovde piše, ponovo čitam u 37. stihu i kaže U to nastade žestoka oluja, talasi su se prelivali preko čanca, toliko da se gotovo napunio vodom. Sad, pre nego što se bilo šta desilo, Čamac se napunio vodom i počeo je da tone. I šta se dešava? 38. stih. A Isus je na krmi, znači to je na krmi, i šta je on tamo radio? On je spavao sa klavom na jastuku. Ovo je toliko slično u onome što je Jona radio na isti način kao što su mornari e, u knjizi o Ionu morali su da probude Ionu i i ona je govorio da je on taj koji doneo to e, na njih takođe ovi mornari oni su znali da je nešto jedinstveno oni su bili e, toliko e, da su se molili svaki čovjek svome Bogu ali ono što je ovde otkriveno u knjizi o Jonu tim mornarima jeste da je identitet jednog istinitog Boga, Boga Izrelja. I to je ono što je takođe ključ ili ključna tačka u ovom e, pasusu stihova. Ponovo pogledajmo ovaj pasus stihova, ta velika žestoka oluje koja se podiže i talasi koji ulaze u e, čamac, već se puni čamac sa vodom a šta oni rade kada pogledaju prema kada gledaju prema svom uh, učitelju šta se dešava on je tamo i on dole na dnu ovog malog uh, čamca spava i šta su mu rekli tada ga oni bude pozivaju i zovu ga učitelju ovo je važno oni su mogli da mu kažu gospodaru gospode ali ne oni mu kažu na u frazi učitelju zašto je to važno zato što hrist hoće da to jest pismo hoće da e, naglasi da je on tu da ulaže u njih da ih poučava i sada je napad od neprijatelja i oni su skroz nespremni za to doći ćemo zašto su e, nespremni do toga ali oni nisu naučili poučavanja koje je mesija njih e, učio i ono ako možemo da da stvarno sumiramo sve možemo sve da kažemo u jednu reč a to je reč vera. On ih je poučavao kako da budu verni, kako da stave božje istine u akciju i kada je e, spavao umesto da oni e, reaguju, umesto da oni e, razumeju prirodu ove situacije oni ništa nisu uradili, nego su paničili. I evo ovde poente koju želim da vidite. Ako mi nismo duhovno spremni za budućnost, ako mi ne razumemo kako neprijatelj radi i gde radi, ono što će se desiti jeste da ćemo biti lako poraženi od njega. Nećemo ispuniti stvari koje je Bog nas pozvao da radimo. Ako pogledamo na ovo, Neko bi mogao da kaže, pa kako znaš da je duhovno? Kako znaš da to nije bila samo neka oluje? Oni su imali stalno oluje. E pa ovde je problem. Često puta te sile demonskih uticaja, oni se kamufliraju u prirodnom. Tako da mi ne stavimo nikakvo duhovno značenje na ove stvari i zbog toga to vidimo samo kao prirodna dešavanja ne reagujemo duhovnom silom na njih po istini Božije reči i šta se dešava pa razmislite o tome oni su imali strah očigledno imali su stres u svojim svojim životima bili su ometani nisu imali pojma šta da radi šta da rade sami od sebe, a kada smo mi duhovno nespremni, kada ne rastemo i sazrevamo šta će se desiti, neprijatelj će napasti i ono što moramo da vidimo jeste da je to duhovni napad na, na učenike i na mesiju. Kroz stihove možemo da vidimo da uh, pismo jasno govori o tome da đavo kao ričući lav traži koga će da uništi, i on ne odustaje. On pokušava i nastavlja da pokušava. A tužna činjenica je prečesto nalazi ljude Božije nespremne, ne, koje ne očekuju i kada se stvari dese, oni ne reaguju pravilno, počinju da, tre, da prete, počinju da brinu, da imaju anksioznost i stres, a ne reaguju na način u veri kao što Smo ovde videli i kod učenika. Hajde da idemo dalje. 38. stih. A Isus je na krmi e, spavao na uzglavlju. Tada ga oni probudiše i upitaše učitelju. Sad, pogledajte sledeću frazu. Zar te nije briga što ćemo da izginemo? Sad, to je jedna interesantna izjava. Zar ne brineš? I to je potpuno izvan karaktera Mesije. Ono što ovde vidimo kroz jevanđelje jeste koliko mnogo puta se Mesija uh, bio je pokrenut sa osjećanjem. I vidimo i sledećem poglavlju ćemo videti da postoji jedna velika potreba neko je imao i šta je šta su učenici rekli ne nemoj uč, učitelju da dosađuješ. On neće sad sa time da se da se bavi, ali šta se dešava, Mesija reaguje. On je zapravo pokrenut sa osjećanjem da u ovoj situaciji deluje. Činjenica da su ga učenici pitali da se on nije brinuo, zapravo pokazuje da oni nisu razumeli ko je bio sa njima u tom čamcu. Zato oni postavljaju pitanje: Zar te nije briga što ćemo da izginemo? 39. stih. On ustaje, on se podiže i on ukorava uh, vetar i kaže moru ućuti uh, i smiri se. Utihni, umukni, šta se dešava, kaže i to se događa. I vetar utihni i naslede velika tišina. I ono što je ovde uh, zanimljivo da znamo je ovo. Kaže da je bila velika tišina ta reč velika je bilo i ka, ranije upotrebljeno govori o jedinstvenosti izvora. Kako odjednom je došla velika oluja, a sada, momentalno nakon što mi je izgovorio, ne nakon 30 minuta ili pola sata, to je sata, nego je istog trenutka došla promena. I ono što ovde kaže je u 40. stihu jako važno. Onda im reče, Zašto ste tako plašljivi? Ne znam kako ovo da, da se prevodi u različitim biblijama, ali na grčkom je to reč kukavica. I kaže, kako to da nemate vere? I poenta koja se ovde nas glašava je sledeća. Kada nama fali vera, mi onda imamo strah. Nećemo napasti problem I nećemo imati pobedu, nećemo biti pobednici, nego šta će se desiti? Bićemo puni e, stresa, straha i nećemo biti u mogućnosti da shvatimo šta se duhovno dešava. Zato pogledajmo zajedno 40. stih i reče im Zašto ste tako plašljivi? Zar nemate još uvek vere? I 41. stih I njih obuze silan strah sad kroz ovaj odlomak ono što možemo govoriti o učenicima jeste da su bili uplašeni i uplašeni i uplašeni i razlog za to je zato što im je falila vera a vera vera dolazi ne od slušanja samo nego i od da radimo ono što čujemo ako neko ima veru neka čini zdako da a e, e, izvor vere je slušanje, ali ishod je činiti. Kada mi stavljamo veru u akciju, mi ćemo da rastemo, mi ćemo da sazrimo, a onda će Bog da otkriva stvari nama. Ali zato što su bili uplašeni, zato što su bili preplavljeni strahom, oni su potpuno bili onemogućeni da vide iz Božije perspektive. Ali Mesija je znao to nije bila jednostavno oluje koja se podigla. To je bio duhovni napad. I taj naglasak se dešava kada, ovaj, kada vidimo na drugoj strani koga će da susretno, a to, su, to je demo, demonizirani čovek. Da, vas, da vam postavim par pitanja. Ako biste vi bili u tom čamcu, da li biste bili u mogućnosti da razlikujete i da kažete ovo je duhovni napad? Ne moram da napadnem, da brinem, da paničim, da plačem. Ono što treba da jeste upotrebim veru. A vera je ukorenjena u istini. Pogledajte šta je Mesija jednostavno radio. On je ukorio. Zašto je to važno? Zato što često u pismu kada ova reč je upotrebljena od Mesije za ukoravanje, on je, da li je pojedince ukoravao Ali zapravo izvor je iza toga bio Sotona i to nam govori, daje nam uvida da ovo jeste duhovni napad. I ponovo, učenici su bili, eh, oni nisu razlikovali situaciju duhovno te, jer su bili fokusirani sami na sebe i na ono šta se njima može desiti umesto da budu fokusirani na činjenicu, ono što su radili, a to je otišli na drugu stranu. Trebali su da budu spremni duhovno. Pogledajmo 41. stih ponovo. A njih obuze silan strah. Pa upitaše jedan drugoga. Nemojte ovo da propustite. Ovde je tačan prevod ovakav. Ko je ovaj? Ko je ovaj? očigledno govore o Mesiji. Neko koji je e, na prvoj e, četvrtini knjige po Marku, vidimo da on izabira ove učenike i u vremenu kad ih je izabrao, oni su bili s njim. Oni su čuli njegova poučavanja. E, on je njih doveo u, u jedinstvo, u intimnost, otkriva im e, istinu na izvrsniji način, vide čuda za čudom, a opet, posle godinu dana sa njim, šta se dešava? Oni još uvek ne znaju njegov identitet. I stvar koja se ovde naglašava je identitet Mesije. Sad, jedan od razloga zašto proučavamo knjigu Evanđelje po Marka, Marku, je da bismo naznačili dve važne teološke istine, a to su identitet, na drugi način možemo reći osoba Mesije, a takođe i delo Mesije. Neki e, pasusi e, naglašava jedno ili drugo, ali u ovome je jasno šta je e, naglašeno. Naglašan je identitet, to je e, osoba Ješue, Mesije iz Nazareta. I ovde zaključak ovo pogledajte šta kaže. Ko je ovaj da mu se čak i vetar i more pokoravaju? Zapamtite da je važna istina koja nam pomaže da razumemo pravo tumačenje ovog pisma, to je pasusa je knjiga u Joni, to je o Joni, gde vidimo nešto veoma važno. Mi vidimo da sve i svako u knjizi o Joni posluša poslušanje Bogu osim jednog a to je Jona. I u ovom pasusu iz Evanđelja po Marku mi vidimo ponovo da da su učenici ti koji su paralela sa Jonom. Oni nisu to ispravno shvatili, nisu razumeli šta se događa oni nisu razumeli ko je sa njima, na isti način I ona nije razumeo važnu ulogu koju ga je Bog pozvao da čini. Zato u knjizi o Joni, kao što sam i rekao, sve prati, to jest pada u poslušnosti Bogu, vetar, more, velika riba, mornari, crv, tikva, sve, sve. A sada postavljamo ovo pitanje ko je ovaj da čak i more i vetar mu se pokoravaju? Sad, ono što trebamo da zaključimo dok završavamo je ovo. Ako more i vetar su poslušni njemu, ko je ovaj? Pa ovaj pas zapravo kao mnogi drugi u Evanđelju po Marku daju naglasak božanstvo Mesije. Na isti način kao što je Bog Otac u knjizi o Joni, koji je e, sve ove stvari doneo da se dogode tu oluju, taj e, brod koji je išao za Tarsis, na isti način je Bog koji je e, učinio Da se smiri ta oluja, isto sin Božiji zapoveda moru i vetru i dolazi veliki mir, to je tišina. To je ono što vera radi. Kada mi imamo veru, mi nećemo da paničimo. Mi nećemo biti puni stresa i straha, nego kada imamo veru, mi ćemo imati jednu mi, jedan mir uh, u tišinu. Zato je Pavle mogao da kaže da je on znao mir koji prevazilazi razumevanje. I koncept mira ovde nije ta reč za da je odsustvo nasilja, braćo, ovo je mir u smislu koja je koja donosi tišinu, koja donosi jer je to važno jer proučavaš tu reč koja je u njoj ukorenje, ćeš naći reč osiguranje, mir koji dolazi od znanja istine. I zato je ovaj e, pasus tako se razvija za nas koji čitamo. Ne bi bilo kao učenici kad bi rekli ko je ovaj, nego da idemo dalje i da odgovorimo na pitanje i da razumemo da zapravo onaj koji smiruje oluju i more je zapravo Ješua, sin Boži, Emanuel, Bog sa nama. Zato dozvolite da vam postavimo ovo pitanje. Da li ste vi nekada došli do zaključka koje Mesija Jošua zaista jeste? Da li razumete autoritet i silu njegovog dela, njegove reči, da li ste ih primenili u vašim životima i koristili da budete spremni za opoziciju? Jer u, na isti način, kao što i opozicija, to je demonski uticaj e, u tom vremenu, во ов свету која била против ученика ништо се не е променило 2000 година години касније. Таа иста демонска сила она долази и uh, опира се, тоест uh, супроставља свему што има везе со Месија, речију миром која е унама. Ако имаш uh, проблеми и борбе во животу, ако имаш uh, притисак, страх, ако имаш тоа е тело пуно стреса, или покушуваш да бежиш од тоа, или разумеш Da je to prilika za tebe da upotrebiš veru i da doneseš pravednost e, i sveti uticaj na tu situaciju. Ovde ćemo da stanemo do sledeće nedelje kada ćemo početi Evanđelje po Marku, peto poglavlje. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje neka gospod blagoslovi vas u našem mesiju dok dokodate sa njim Shalom iz Izraela